Srpsko narodno pozorište, Beogradsko dramsko pozorište i Novosadsko pozorište potpisali su sporazum o saradnji koji podrazumeva razmenu predstava u toku godine. Tim povodom osnovan je festival Naši dani, koji će svoje prvo izdanje imati u Srpskom narodnom pozorištu od 7. do 12. maja, kada će na sceni Pera Dobrinović gostovati predstave Beogradskog dramskog pozorišta, koje će predstave iz Beograda gledati Novosađani. Pitamo glumce Paulinu Manov, Ivana Tomića i Milana Zarića. Oni su moji gosti. Dobro jutro. Dobro jutro, dobro jutro. Kažite vi meni sada, da li sam nešto pogrešno rekla u najavi? Čini mi se da sam izostavila... Izostavili ste ime Ujvi Dekisinha iz Mađarskog narodnog pozorišta. Hvala vam što ste izgovorili. Dakle, Beogradsko dramsko pozorište, Srpsko narodno pozorište i Ujvi Dekisinha organizuju festival Naši dani, gde će u maju biti izvođene predstave Beogradskog dramskog pozorišta. I to nam je glavna tema danas, ali pre toga volila bih da prokomentarišemo sinoćnu dodelu Oscara i pitanje koje uvek postavljamo. Da li ste iznenađeni? Da li vas je neka nominacija iznenadila? Ja nisam pravo da vam kažem pratila baš ko je nominovan, niti sam gledala iskreno te filmove. Ali mi je drago što je Frances McDormand dobila Oscar. Ovo je treći, ona mi je jedna od omiljenih glumica. Drago mi je, znači oni su dobili i za najbolji film, i za režiju, i jedva čekam da pogledam film. Da, meni je drago za najbolji strani film. Mislim da je bio u toj kategoriji još jedna tura. Tako da, to mi je jedan od omiljenih filmova i posebno mi je drago. Da, to je bilo, polemisalo se hoće li Quo Vadis ide ili... Ali ti si potpuno... Da, oba su sjajni. Da, zadovoljan si. Ivane, tvoji utisci? Moji utisci su da sam ja juče popodne u 5:20 u jednom bioskopu sa suprugom otišao da gledam još jednu turu, jer sam mislio da neću imati prilike baš da ga gledam. Međutim, u 23 jedna televizija sa nacionalnom frekvencijom je pustila taj film u susret Oskaru, u rubrici u susret Oskaru. To je moj glavni utisak, ali lepo je bilo ići u bioskop. Bilo je čak nas... sedmoro u celoj sali, tako da su poštovane. I tada nisu poštovane epidemijske mere. Ona trojica iza mene su sedela svi jedan do drugog zbijeni i komentarisali. To su ortaci koji su komentarisali sve vreme. Kako je moguće da od sedmoro ljudi imaš jednog koji ti ne da da gledaš film, ali dobro, to je, zato idemo u bioskop. Dobro, i kada već govorimo o odlasku u bioskop, jedna od poruka sinoć je i bila o baš o tom povratku u bioskope. Pa da li je to samo pusta želja ili se možemo vratiti u bioskope? Ja sam sinoć bila u pozorištu, gledala sam našem Beogradskom dramskom, gledala sam Divlje meso, našu novu premijeru u režiji Jagoša Markovića. I baš sam snimila taj red. To mi je bio jedan od onako baš jakih utisaka. Red ispred pozorišta. Ljudi čekaju u redu da uđu i da gledaju predstavu. I to je ono što sada... To je lepa slika. Da, da, ono što sad sa vakcinacijom, nekako, bar moje lično osjećanje, neke veće sigurnosti, toga da se vraćamo pozorištu, vratit ćemo se i bioskopu. Evo, u susret smo festu. Fest je sada od 7. do, ne mislim, 15. 16. maja. Da, sad u maju. Tako da mislim da će se sada, uz tu vakcinaciju, koja je već sad dobar procenat ima, da će se veliki broj ljudi odvažiti da dođe i... Da, fali nam, jedva čekamo. Beogradsko dramsko pozorište u protekla dva meseca imalo nekoliko premijera uprkos pandemiji i negde kažu da glumci dobro odolevaju. Dobro, imuni sistem glumaca, ali dobro, uprkos svemu tome snima se i radi se. Koje će predstave biti izvedene u Novom Sadu? Evo da krenemo od toga. U Novom Sadu će biti izvedene Fine mrtve djevojke u kojima svo troje igramo. Znaš šta, moram samo da digresim, mislim, nije digresija uopšte, ali kad kažem Fine mrtve djevojke, setim se mog izveštavanja od pre nekoliko godina, kada sam najavila da ćemo deliti karte za Fine mrtve djevojke i prve koje se jave, i to je ovako izazvalo opšti...
kako bih rekla, evo, baš smo komentarisali, to imala sam ne znam koliko pregleda u regionu sa tom izjavom, ali kako sam drugačije mogla da kažem. Predstava se zove Fine Mrtve devojke. Si sam već pomenuo, da. Dakle, nas troje smo u toj predstavi, zatim će igrati čitač, onda će, e, sad, šta će još igrati? Mississippi. Tiho teče Mississippi. Divlje meso i prljavi ružni zli. Ružni prljavi zli. Da. A pomenuli smo, mi smo pomenuli zapravo to je stalno u vazduhu i tema je, ali koje predstave su se najduže spremale, obzirom i na mere? I bilo je i glumaca koji su se razbolili, pa onda mere kriznog štaba, može, ne može, na otvorenom, zatvorenom prostoru. Šta je onako bilo najteže i šta je zahtevalo najviše vremena? Koja predstava? Pa evo, mogu ja da kažem, to je predstava Bal. Pre nekih možda dve nedelje je bila premijera te predstave. To je prvenstveno bilo zakazano za decembar prošle godine, a krenuli smo u septembru 2020. Dakle, radili smo deo u septembru, u decembru, januaru, februaru i onda smo u februaru trebali da izađemo. Sedam dana nas je delilo do premijere, međutim, koleginica se razbolela i onda smo tek premijeru imali pre dve nedelje. A jeste li se navikli na to polu, na takav način rada, na poluprazne sale, na maske? Više vas, je li to nešto što ste shvatili kao činjenično stanje i ne razmišljamo, radimo kako moramo, jel? Da su sale polupune. Dobro, polupune, izvinjam se. Žalim se, naravno. Ali prosto, ljudi su toliko željni tog kontakta i pozorišta da oni koji dođu u pozorište reaguju i za one koji nisu tu. I to je neki utisak. S tim što malo je problematično to što imaju maske, tako da mi na sceni, taj smeh ili te emocije koje imaju, one idu u masku i onda one baš ne stižu do nas. Tako da mi u toku predstave mislimo da li smo uspostavili kontakt, kako primaju. Ne možemo baš to da osetimo u toku predstave, ali zato na kraju aplauz je jednako velik kao i kad je puna sala, ako ne i veći. Oni imaju nekako potrebu da i nama daju do znanja, da su pratili i da sve ono što nije bilo da nadoknade. Da nas nagrade. Milane, ti u Novi Sad ideš sa predstavom Tiho teče Mississippi. Da, idem sa predstavom Fine mrtve djevojke, gde igramo nas troje. Tiho teče Mississippi. Kako je bila saradnja sa hrvatskim rediteljem? Ivica Buljan. Vrlo zanimljiva, divna saradnja koja je kratko trajala. To je predstava koja se kratko spremala, ali je vrlo jedna zanimljiva saradnja, potpuno neki novi nivo u koji sam ja ušao, koji smo radili, novi neki sistemi pravljenja predstave, tako da mi je to bilo najzanimljivije. Dobro, pomenuli smo više puta Fine mrtve djevojke. Da li ćete se do kraja sezone naći možda zajedno u još nekoj predstavi, projektu? Smete li bilo što da planirate? Ovaj dan kada ja više nije bilo ja, poslednja premijera u kojoj sam bio i do kraja sezone me ne očekuju nove predstave u mom pozorištu, a ne znam vas. Pa sezona je sad već pri kraju, to je gotovo. Imali smo pet premijera u aprilu, mesecu Beogradsko-Dramsko. To je sve ono zapravo što se nakupilo, što nije moglo zbog epidemioloških mera da bude urađeno. Sve je to stiglo u aprilu kao premijere. Tako da do kraja sezona, to je sad za mesec, dva dana, nije mnogo toga ostalo. Ali vidite kako se to menja sad fino. Mislim, evo, ne sad govorimo o tome da pola publike dolazi, polovina gledališta samo može da se koristi sve to, ali evo, imamo taj festival, tri pozorišta su tu uključena. Ja očekujem da će tu da bude nekih lepih razmena, da će tu da bude nekih lepih povoda za igru i da će tu da bude, ne znam, da ćemo moći da lepo učimo nešto jedni od drugih i da ćemo se radovati igri. To je sjajna prilika, u stvari, da mi nešto to što radimo mesecima, onda izađemo pred publiku, igramo jedno mesečno, dva puta eventualno, što je malo. Ovako imamo priliku da to što smo radili, da prikažemo u nekoj drugoj sredini, isto tako i oni da dođu kod nas, da vidimo kako oni razmišljaju pozorišno u ovo vreme. Tako da je ta razmena dragocena za nas, a mislim generalno za publiku i beogradsku i novosadsku.
Meni raduje saradnja sa Ujvidiki Sinhazom. To je jedno posebno pozorište koje sjajne predstave pravi i gde je kultura zapravo rada neki način drugačija nego način rada drugačiji nego kod nas i eto, radujem se baš. Koja predstava se prva igra? Fine mrtve djevojke. 7. maja, onda 8. čitač. I pošto ne igram više ni u jednoj predstavi, ja prestajem da mislim. A i rekao si da su ovo tvoje najbolje godine, da ti se sve poklopilo i izgled i zrelost. Ne znam, to bi ti trebalo da znaš. Ja ne znam šta bih dalje rekao o tome. Igrao si u igri Sudbine, Tajne vinove loze, Ljubav ispod zlatnog mora. Jeste, nekoliko serija. Da, dosta se snima, to je dobro za nas glumce, dobro je bilo za... u onom trenutku pandemije kad su bili lockdowni i kada pozorište zapravo nisu radila. Produkcije u gradu su radile, dosta se snimalo. Postoji potreba za tim sadržajima. Streaming platforme se osnivaju, otvaraju. A kako vam se čine online predstave? Online predstave? Kako vam se čine? Ja nisam baš neki ljubitelj toga. Mislim da se dosta gubi. To je više kao informacija zapravo o predstave, ali ne... I eto da vidimo ko je igra. Da, ali zapravo to... Čak i mi kada gledamo naše predstave koje su snimljene, uvek je onako jedna velika nelagoda zato što to nije ono što... Zašto si se ti pripremao? Jednostavno ti si se pripremao da je publika nekoliko metara od tebe i tvoj je izraz takav, a onda ti neko priđe jako blizu i onda to nije to. I to je vrlo neprijatno meni za gledanje same sebe, tako da isto i ne volim baš da gledam. Više volim uživo. Ali, desila se jedna divna stvar, kad su Cvetale tikve je prenošena, streamovana u celom svetu zapravo. I ona je odrađena na vrlo dobar način. Nije samo onako snimljena predstava, pa sad u totalu se snima scena, pa sad šta glumci, nego je bilo, mislim, 8 ili 9 kamera koje su pratile glumce na sceni. Bila je čak jedna kamera koja je bila na sceni. Tako da je publika imala priliku da možda nešto što ne vidi iz 10. 11. 20. reda da vidi. I to je nešto što donosi nova tehnologija. Svi imaju prvi red. Svi imaju najbolju kartu. E sad, nije to uživo, nije... Ima li mesta na ovoj tehnologiji u pozorištu? Definitivno mislim da ima. I definitivno mislim da će toga sve više i više biti. Jer to kako su tikve urađene, pošto ja imam prvu scenu i onda imam veliku pauzu, izašao sam napolje i gledao sam to, to je urađeno kao neke super televizijske produkcije, opera ili nekih pozorišnih predstava u Engleskoj. To je fenomenalno bilo. Dobro, mnogo vam hvala što ste odvojili vreme. Danas nam je nekako cela, nije cela, ali veći deo posvećen pozorištu, filmu. Dobar razlog za to je i Oskar i vaše kolege Ivan Jevtović nam je bio gost. Ivan Karla, najavili smo i fest i drago mi je da smo mogli da najavimo i ovaj festival u Novom Sadu. Hvala vam. Nastavljamo, dolazi nam sad i Milan Kalinić i on ima da najavi predstavu, tako da baš mi je drago da smo se vratili pozorištu, da pozorište funkcioniše. A vidjet ćemo sad kako će biti situacija sa bioskopima.